Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla i ljubiteljima regionalnog MMA, na moju veliku čast i zadovoljstvo imam priliku da razgovaram sa Vlastom Čepom. Vlasto Čepo je momak srpskog porekla koji živi u Slovačkoj, gde trenira već dugo. Pozdrav Vlasto, kako si? E, pozdrav i pozdrav svima pratiocima Triangle TV i ovog sporta što mi radimo. Evo, dobro, polako idemo. Ovo je tvoj isto prvi intervju za domaće, za balkanske medije, ali tako? Ti si nedavno došao u ATT Zagreb. Da, sad prvi put radim, pa malo ima i stresa, znaš, nisam dugo pričao srpski zato što živim već u Slovačkoj 14 godina, ali da, sad prvi. Tebi sam obećao da ćeš biti prvi i idemo to da odradimo. Sad sam došao u Zagreb, da se preselio sam se i tu ću da treniram u American Top Teamu. Da krenemo od samog početka, pre nego što porazgovaramo o tvom dolasku u Zagreb, da publiku upoznamo sa tvojim, eto da kažemo, nekim životnim iskustvom. Kao što sam rekao, ti si rođen u Srbiji, tvoj vuku poreklo odavde, ali si ceo svoj život praktično proveo u Slovačkoj. Je li Pa, tako? znam, ne, nije tako, evo, ovako je to bilo. Ja sam se rodio u Novom Sadu. U Srbiji živeo sam tamo 12 godina. Ja sam tek išao u Slovačku u 2006. da živim, da. I tamo sam počeo da treniram, to sam imao oko 12-13 godina. I tako da, već je to polovina života tamo, u Slovačkoj, da. Eto, kakav je bio taj prelazak iz Srbije u Slovačku za tebe kao mladog momka? Pa tad sam bio, znaš, mali, bio sam u 5. razredu u osnovnoj školi, šta ja znam, bio sam tako kao tužan za svojim frendovima i to, ali navikneš se na sve to, da sad išli smo i to je to. Krenula si tvoja karijera pre MMA i takmičio si se u boksu, je li tako? Gdje si imao dobre rezultate? Da, ja sam počeo onda da treniram u koliko sam imao, 14-15 godina, ja sam počeo sa boksom, imao sam amaterske mečeve neke, onda tako nekih 13-14 i dobro, išlo mi dobro, pobeđivao sam, onda je bio problem sa protivnicima, znaš, u Slovačkoj i Češkoj, svi su kalkulisali nešto i onda sam prošao u profesionalan boks i tamo sam imao najveći uspeh, pobedio sam titulu, dobio sam šampion u poluteškoj kategoriji u Slovačkoj. I onda sam se borio za evropsku titulu u Berlinu sa tamo sa nekim domaćim iz Konga, ali kao za Nemačku, tamo je rođen i 10 rundi smo se stvarno razbijali i dobio je on na poene i to je bio moj zadnji meč u boksu zato što me manažer moj menadžer me malo kao pokrao, znaš, za lovu i ja sam s njim završio, tako sam prešao polako u MMA i dobro sam uradio, da. MMA, tvoj skor je 4-1, eto, u poslednjem meču došao je taj, da kažemo, neplanirani poraz, mnogo toga se izdešavalo, potpisao si za Octagon organizaciju, ugovor na više borbi, možemo slobodno da kažemo da si njihova neka potencijalna zvezda, vidi se da Octagon dosta ulaže u tebe i da te žele kao borca. Mnogo je bilo, eto, u tom poslednjem meču nekoliko promena protivnika u poslednjoj nedelji, izgubio si taj meč, kako si zadovoljan i gde ćeš da se trudiš da napredeš najviše? Pa znaš šta, nisam zadovoljan uopšte i to nikad neću zaboraviti taj dan, znaš, to je bilo nešto baš loše za mene, nisam to takav osjećaj nikad imao, nisam nikad dobio, baš me protivnik prebio, ali što se meni dešavalo pre meča to nije normalno, ali ne, nisam zato izgubio sam zato što je bio bolji od mene, ali za 4 dana 5 dana su mi promenili 5 protivnika. Ja sam imao pripreme 3 meseca za šampiona Evrope u tajlandskom boksu. To je bio taj Dan Ogromek. On je 4-5 dana pre meč bio bolestan. Onda su mi dali borca iz Češkoj koji se bori u Glory, kickboksač. I uzeo sam i tog. Njemu nije kao vaga dobra bila, znaš. Nije ni on mogao. Onda su mi dali iz Novog Sada ili odakle Nemanja Kovač. On se u ponedeljak je potvrdio meč ili u nedelju i na drugi dan se povredio. Pa katastrofa, onda su mi dali Turka iz Minhena.
taj nije prošao testom, sa, nije prošao, imao Korona, da. koronu i zadnji dan pre merenja meni su dali tog Poljaka i ja već ajde, uzmem svaki meč, pripremao sam se i to, spremao sam se i to. I to je to, ni meselo, ni njegov stil, ništa, a razbio me u parteru, to je to što moram najviše da radim, hrvanje i parter, svaki to hoće sa mnom, svaki bude hteo da ide sa mnom u parteru da radi, zato što imam kao prednost u tom boksu, znaš. Da, eto, kao što si rekao, ti si iz boksa, taj parter se ispostavilo da ti je napravio problem, došao si u American Top Team, možda je najbolji klub u ovom delu Evrope i klub gde ćeš moći sigurno da napreduješ u tom segmentu borbe. Pa znaš, bio sam ja ovde već dva puta na kampu i baš je bilo super trenizi, sve top, pa šta je znam, najviši nivo koji sam ja video i zaživio, baš je bilo super i momci su me dobro prihvatili. Tako da onda sam odlučio da idem ovdje, ima puno sparinga u mojoj kategoriji, ima baš dosta dobrih borca, znaš. Tako sam odlučio i hvala Bogu tu sam. Ti si dosta menjao kategorije kroz karijeru, eto, radio si boks polutešku, MMA, radiš 77. Ono što je zanimljivo, osvojio si Octagonov underground turnir, to je jedan od retkih događaja koji je bio aktivan za vreme ovog koronavirusa i tu si čak uspeo da pobediš Samuela Kristofića, popularnog pirata, koji je najbolji slovački borac, jel tako, njega si pobedio u polufinalu i preko tog, da kažemo, reality showa si dobio ugovor sa Octagon promocijom, jel tako? Znaš, to je bilo tako da već meni se oni nudili meč prije tog turnira, prije ovog Octagon Undergrounda, ali sve je to palo zbog korone. Ja sam trebao se boriti u trećem mesecu, u martu, a tamo već tamo je počelo sve to sranje i onda je to palo i nakon toga su izmislili ovaj projekt kao Octagon Underground, bez ljudi, bez fanova, samo preko pay-per-view, preko interneta. Da, pobedio sam ga, ja sam jedini u Slovačkoj koji ga pobedio, samo jedan poraz ima od Davida Kozma, on je iz Češke. Tako da ja sam bio jedini, da. Ali imao sam još jednog teškog protivnika, on se borio za slovačku reprezentaciju i na olimpijskim igrama, znaš, on je imao 112 mečeva u boksu, od toga je 85 pobedio. To je bio jako, jako težak meč, ali dobro, dobio sam ga u prvoj rundi, da. I imao si baš nekoliko dobrih mečeva na tom Octagon Undergroundu. Znaš šta, prvi meč sam pobedio u prvoj rundi, nokaut, drugi meč sam pobedio također u prvoj rundi, nokaut ili tehnički nokaut, i u trećoj rundi sam se borio sa ovim Samuelom Krištofićom i njega sam dobio na poene, da. A najveće zajebance je na tome bila to da smo mi trenirali zajedno u jednom klubu, znaš. To je bilo baš tako, nije to bilo baš ono, znaš, kad se moraš sa svojim sparing partnerom da se bije, znaš. Slažem se. Octagon Underground, ovaj sistem ti je baš dobro legao, to je MMA, s MMA rukavicama, ali nije bilo partera, ali tako, kada se padne u parter, odmah se ustaje, i bilo onako baš atraktivno, zanimljivo za gledanje i tebi je baš leglo. Da, to je bilo, ja mislim da je takav projekt napravljen u OneFC, ne znam sad tačno, ali nešto mi se čini, da, ali bilo je to da kad te baci na pod, onda ima bodove više nego od udarca, znaš, ima 3 ili 4 čistih bodova na papiru. Tako da neko je samo bacao 5-6 puta za rundu i pobedio je meč. Iako je dobio, ne znam, 30 udarca, znaš. Tako, ali nije se, kako se kaže, na podu radilo dalje, znaš. Da. U parteru to. Octagon organizacija, rekli smo, potpisao si za nju, koliko mečeva ćeš raditi u Octagonu, kada ćemo te ponovo gledati? Pa sad sam imao prvi meč oficijalno u Profi MMA u Octagonu, još mi fali 4 ili 5, a ja bih hteo negde u martu da se borim, zato što sad sam, posle meča nisam toliko trenirao, samo sam trenirao BJJ,
ali nije se ni moglo toliko trenirati, sve je bilo kod nas zatvoreno, morao se imati test i šta ja znam, tako da sad sam počeo baš pravo da se spremam i teo bi negde u martu da imam meč. Pa tako da vidjet ćemo. Tako 2-3 mjeseca za baš ono da se pripremim, spremim. Kako si zadovoljan sa Oktagom organizacijom? Oktagon je u ekspanziji u poslednjih par godina, održava svoje događaje na teritoriji Češke i Slovačke naizmenično, velika organizacija, dobro plaća, dosta ozbiljnih boraca se priključilo Oktagonu. Koje je neko tvoje iskustvo sa Oktagonom? Pa ja imam dobro iskustvo, znaš, tamo sam dobio i puno fanova, znaš, svi to prate, kad je bilo sve zatvoreno, svaki sport je bio zaustavljen, oni su radili dalje, znaš, našli su neki sistem, toliko posla oko toga je bilo, baš je bilo zajebano, tako da ja sam zadovoljan, šta mogu da kažem, to meni je ova godina dala najviše. A bilo je baš najteže vreme što za sad što Tako je. je. Tako da ja sam bio zadovoljan. Sve dobro ima tamo baš vrhunskih boraca, imaju i dobro plaćeno. Ne svi, ali ovi što su Normalno, da. najbolji, čuo sam da imaju baš dobru lovu. I mislim za početak šta, nisam ni to očekivao da posle godinu, ja treniram MMA godinu i po, znaš, godinu i Da. 8 mjeseca, to nije još ništa, znaš, Tako a je. već sam tu. Ja moram još puno treniram da učim i nadam se i verujem u to da ću biti još u boljim organizacijama. Imam 25 godina, tako da nemam nigde da, ne treba nigde da se žurim i sa malo sreće može da budem još više naš. Tako je. Da li pratiš ovu našu regionalnu MMA scenu po Srbiji, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Bosni? Pa pratim MMA sve borce koji su aktivni, tako da znam i u Srbiji neke u Hrvatskoj i to je to. Znam ove najbolje što su da i najpoznatiji. U American Top Team će doći i Aleksandar Rakić, evo. Juče smo baš snimali intervju, pripremaće se za Tiaga Santosa i u prošlim pripremama za njegov meč ti si se isto zadesio u istu American Top Teamu. Kako je tvoje iskustvo eto sa Aleksandar Rakićem i što imaš priliku da učiš, da kažemo, od jednog od najboljih boraca na svetu? Pa, znaš šta, to je ko kad se ti ispuni san, znaš. To ne bi nikad sanjao da ću ja trenirati negde u jednom klubu sa njim, iako on je potpuno drugi nivo, veći, jači, teži od mene, znaš. Možda samo kad je pored mene i radimo neke, ja ne znam šta, shadowbox ili šta, već sam bolji fighter kad vidim da je on u toj dvorani kao ja, znaš. A on je baš, ja sam imao iskustvo s njim dobro, pisali smo nešto preko interneta, uvek je odgovorio sve, baš je pravi frajer, najveći borac i idol, znaš. I dobar je, veoma dobar, baš ljudina, znaš. I ja sam bio da treniram kad se spremao za Smita. Smita, za Smita, ja sam posle tog undergrounda išao malo da odmorim u Hrvatsku na more i video sam da je tamo, odmah sam se u kola i išao sam tamo za njim. Baš je bio trening wrestling, Da. trvanje i baš je bilo super trening. Tamo su bili njegovi treneri i ovi momci. Top. I sad dolazi, čuo sam da dolazi, to je za mene, kažem ti, to je nešto baš super. Svaka čast. Posle Octagon Undergrounda tvoj Instagram profil je eksplodirao, dobio si zaista puno pratioca. Da li ti pišu ljudi iz Srbije? Evo mogu da primetim da dobijaš i podršku iz ovih prostora. Pa najviše imam ljudi iz Češke i Slovačke, naravno, pošto sam tamo živio, borim se u njihovoj organizaciji i tako, ali posle ovog undergrounda, pa i zahvaljujući vama, Triangle TV, uvijek ste stavili moju sliku i to, malo su ljudi saznali, nije to, i pišu mi poruke i komentare pod slike i to. Ja sam stvarno zahvalan i želim još da uradim neke dobre mečeve, da mi još bolje saznaju, znaš. To je tek početak, mogu da kažem, znaš. Šta možemo očekivati od tebe u nastavku karijere? Pa,
Kako šta, sam moram da treniram, da se spremam i da radim što najbolje mečeve i da pobeđujem sve. Rekao si, u martu bi možda mogli da te gledamo. Protiv koga bi voleo da se boriš, eto, u oktagonu u 2021. godini? Da li ima neko ime koje bi voleo da bude preko puta tebe u oktagonu? Ako imam neko ime, znaš šta, nikad nisam birao protivnike ni u boksu ni u oktagonu ni u MMA. Vidiš, sad su mi dali pet protivnika, na svakog sam rekao ajde idem, da, nisam rekao ovaj je dobar u stolici, ovaj je dobar u parteru, ovaj je dobar ovo, ovaj je džudrista, znaš, ima takav skor i uvek sam rekao idem da se bijem sa svakim, tako da nemam nekako nešto sad konkretno kog bih hteo. Oni momci su okej, okay, kog mi daju, s tim će se ovo pobiti, tako. Hvala ti puno, Vlasto, na ovom intervju. Bila mi je čast i zadovoljstvo da porazgovaramo. Želimo ti puno sreće u, eto da kažemo, tvom novom poglavlju u životu i u karijeri u Zagrebu. Želim da ti čestitam srećne novogodišnje božićne praznike i čućemo se naravno kada bude bio neki meč da porazgovaramo o njemu. Hvala puno i vama i za ovaj prostor što ste mi dali sad. Mnogo to za mene znači, cenim to. I ja želim svima sve najbolje u novoj godini, uglavnom zdravlje i sve ostalo ćemo i biti se. Tako da, Tako je, je to. tako je. Ostalo će da dođe samo. Ovo Hvala sad. puno svima na pažnji. Zapratite Vlastu Čepa na Instagramu, podržite eto mladog borca pred kojim je svetla budućnost. Zapratite i Triangle TV ako ne pratite i mi se vidimo za koji dan sa novim gostima. Hvala vam još jednom na pažnji. Bravo.